Sledi utakmica, prva od dve za jedna nedela protiv Vardar. Što se očekuje, što je vaše očekivanje od ova utrek što će se igra ovdje u Skopju? Očekivanje sada, ne mogu da kažem šta očekujem, ali mogu da kažem da idemo svakako na pobedu. Sigurno da je to jedna od najtežih utakmica u grupi, pogotovo u ovoj hali sa ovim navijačima i naravno sa ovim igračima, oni su osvajači Lige šampiona, sve po zasluzi naravno, zaslužili su i ići ćemo u utakmicu da se borimo 100% i daćemo sve od sebe pa ćemo vidjeti koji će rezultat biti. Vardar je nekad sa dvije ekipe bez poraza, sledi na Liga šampioni. Što očekujete od Vardar utreba, kako da zapravo nekad? Pa siguran sam da će oni ući u utakmicu 100% jer igraju u svojoj hali, tu gde su najjači, gde su najbolji, da tako kažem, daće sigurno sve od sebe. Mi ćemo pokušati da im pariramo i vidjet ćemo, eto, nadamo se najbolje. Odbrana 5-1, nakon što netko ko uspije da najde lek za nezu, imali ranj nekad? Pa, Znači kako da probiti? pa nadam se da imamo, sad vidjet ćemo, trenirali smo, gledali smo videe, gledali smo sve, znamo kako oni igraju, ali eto, to su sve najbolji igrači i ne možemo da kažemo sada da ćemo mi možda da ih nadigramo po tome što smo mi gledali ili sve. Vidjet ćemo, oni gledaju video, mi gledamo video, spremamo se za sve, oni se isto spremaju za sve, tako da vidjet ćemo. Hvala.